čeka, dobro jutro Mina kaže. U žurbi je raspremanje, pogledom se one traže. Uzme višnju za ručicu, dva papira odmah traže. Nacrtaće kućicu, kad su skupa sve je draže. Što je divno, Višnji moja, veselog ćebjana glasa, umetnice vedrih boja, crteš ti je prva klasa. u dvorištu samo ćute, šta li će da smisle sada? Mina misli šta li mute, svašta im na pamet pada. Dan za danom vreme leti, drugarice sve su veće, nove igre sad će hteti. Udruže